Da li je moj otac kriv u vezi sa smrću te nevine devojke? Toliko sam se trudio da se rešim tih misli, ali sam zapravo samo verovao više i više. Činilo mi se da su Lenini roditelji neki vrlo fini ljudi. Proveo sam više od sat vremena u njihovoj kući, ali nažalost nisam mogao da im kažem istinu o njihovoj ćerki. Već sam hteo da odem, ali Lenina mama mi nije dozvolila da odem dok ne probam njene domaće krofne. I naravno ostao sam. Ne samo zbog krofni, već da bih proveo vreme sa tim ljudima. Bilo je tako očigledno da su vrlo usamljeni. Nisam mogao više da ih lažem, tako da sam im rekao da čovek koji je uzeo njihovu kuću je moj otac. Bio sam iznenađen da su me zapravo prepoznali na prvi pogled. Selo je malo i svako svakog zna. Rekli su mi da nisu osjećali više nikakav bes ni prema meni, ani mom ocu, zato što jednostavno morate da oprostite. Ovi ljudi su bili sveci. Tako žarko sam želeo da sve sumnje u vezi moga oca budu laž. Odjednom, u tom trenutku sam čuo sirenu ambulantnih kola. U istom trenutku dobijam poziv od majke koja je pokušavala da nešto kaže kroz plač. Ništa je nisam razumeo, ali sam znao da treba da otrčim kući i da stignem što pre. Blizu moje kuće je bila neka gužva ljudi, ambulantna kola i policija. Nisam mogao da vidim šta se dešava od svih tih ljudi. Kada sam uspeo da se probijem, video sam oca na nosilima. Bio je prekriven ogrebotinama i raznim povredama. Moja majka je plakala pored njega. Uspaničio sam se i pokušao da dođem do njih, ali me je zaustavio policajac. Moja majka jednostavno nije mogla ništa da kaže. Histerično je plakala. Policija mi je rekla da je moj otac ispao iz prozora sa 4. sprata. Hvala Bogu, pao je na žbun i nije mnogo jako udario glavom. Bio je u nesvesti zbog šoka, imao je vrlo ozbiljne povrede i morali su da ga odvedu u gradsku bolnicu. Pogledao sam na 4. sprat i na brzinu sam video njeno lice. Gledala nas je sve vreme sa svojim zastrašujućim, ali laganim pogledom. Osjećaj je bio kao da je mogla da gleda kroz mene. Sada sam siguran da neće stati dok ne ostvari svoju osvetu. Moja majka je bila u bolnici, ja sam bio kod kuće. To je bilo kao noćna mora, na smrt sam bio preplašen. Bio sam svestan da je Lena mogla da se pojavi iza mojih leđa u bilo kom trenutku i onda bih ispao sa 4. sprata kao moj tata. Pio sam energetska pića kako bih ostao budan, ali uzalud. Kada sam otvorio oči, osjetio sam strašnu hladnoću i onda je počelo da se dešava nešto neverovatno. Skoro da je pao ormar na mene. Luster je pao na sto. Propao sam kroz pod i pao na 3. sprat. Nisam mogao da se saberem i skoncentrišem. Kroz suze sam mogao da vidim nešto ispred sebe. To je bila Lena. Dolazila je ka meni. Joj moj Bože, pomislio sam da je kraj. Moj vid je bio zamućen, nisam mogao da vidim jasno, ali je još neko bio pored Lene. Lice je bilo poznato, moja tetka. Pokušala je da upuca Lenu. Iskreno, to je bila najbesmislenija stvar na svet, ali je upalilo. Lena je jednostavno nestala. Tetka mi je pomogla da ustanem sa poda. Pitao sam je zašto je došla. Njen odgovor me je šokirao. Moj otac se preselio u ovo selo zbog nje. Bila je njena ideja da se sagradi kuća, što je značilo da su morale da se poruše neke kuće koje su već bile tu. Kako se ispostavilo, moj otac čak nije ni vlasnik ove kuće. Cela je pripadala mojoj tetki. Od samog početka je htela da moj otac postane načelnik seoske administracije kako bi joj pomogao da razvija svoj biznis. To zapravo nije bilo najužasnije. Te noći, kada je Lena zadnji put viđena živa, došla je na mesto naše buduće kuće da započne demonstracije sledećeg jutra. Moja tetka je bila tamo. Dok su se svađale, ona je gurnula u rupu gde je trebalo da bude temelj kuće. Devojka je snažno udarila glavom o kamen i na mesto ostala mrtva. Moja tetka je zatim zatrpala telo sa puno peska i kamenja, kako je niko ne bi primetio. Jadno telo te devojke je ležalo ispod naše kuće. Sve ovo vreme, otkad je napravljena naša kuća, ona leži na kostima jedne devojke koja je htela samo jednu stvar, pravdu. U tom momentu sam gledao svoju tetku i mogao da vidim samo monstruma. Klečala je predamnom i ispovedala se. Okrivljavala je sebe da je moj otac povređen zbog njenih postupaka. Obećala mi je da će odmah ujutru da se ispovedi policiji i pred Leninim roditeljima. Ponovo sam počeo da osjećam tu hladnoću. Uskoro će Lena biti tu, zato što je njen ubica tu, u kući. I bio sam u pravu. Pojavila se pred nama, uplašena i zastrašujuća. Zurila je samo u moju tetku. Pokušao sam da pričam sa njom, ali mi se činilo da me ne primećuje.
Bilo je zastrašujuće, još uvijek vidim taj moment u mojim košmarima. Ostao je samo još jedan korak između nas i odjednom čujem poznate promukle glasove starih ljudi. To su bili Lenini roditelji. Stajali su iza nas i samo gledali u oči svoje mrtve kćeri. Bilo je jednostavno nemoguće zamisliti koliko su samo bola osjećali. Približili su se i zagrlili je. Konačno, posle toliko godina, našli su svoju malu devojčicu. Lenino lice je nekako postalo ljubaznije. Njen bes je nestao. Gledala je u lice svojih roditelja, klimnula glavom i isparila. Našla je svoj mir. Moja tetka je bila na kolenima pred njima. Molila je za oproštaj za ono što je učinila. Međutim, njihov oproštaj jednostavno ne može devojku da vrati iz mrtvih. Ujutro, kao što je obećala, moja tetka je otišla do policije i priznala svoj zločin. Robijala je dugi niz godina za svoje delo. Prodali smo tu kuću i preselili se u grad. Za pola godine moj otac je uspeo da se potpuno oporavi od povreda, ali nije mogao da oprosti svojoj sestri. Za nekih nedelju dana, posle tih događaja, Lenini roditelji su umrli. Prvo majka, 2 dana kasnije i otac. Makar će biti sa svojom ćerkom. Nisam siguran da je ovo bio srećan kraj. Ipak nije, zato što jednostavno nije moguće vratiti tu devojku u život, makar je našla svoj mir.